Ne more samo pol minute, evo ga ti. A ja. Ja sam je klapio, jedva sam je izvukao, čeće, pa ovo ne more niko ko ja. On je ko će da slika s mojom ribom, ajde, nisam ja škrt. Tako je, sličio i gora u patiju. Kogod hoće, bruj mu, nek se slika. Hajde mala, ohaj! Hajde zeka, bit ćeš meka. Zna se ko je riba tu. Gledam. Kad Ikiju kažem, oho! Kad moram malo nož nositi. Samo snimaj, snimaj! A nije koliko je kojela ima? Jebo majko, evo sinica u njoj! Ej! Evo sinica i djete u njoj! Evo taj mali što je utužio unutra! Evo ga! Evo prvo mu nogice idu! Hoću malo narasti! Gledaj ti, ba gledaj ti još! Aj evo ovaj prduka, gledaj koliki je. Gledaj ti njoj balona bola. Ej, s ovim balona moraš plati u vazdu, ko se to vi? Snimi ga, snim ga koliki je. Evo joj, srce. Evo. Evo ga, vidi srce. Jaba!